Gledate emisiju Sve boje života. U emisiji Sve boje života sve sami evropski šampioni. Reč je o članovima Saveza frizera Srbije i o članovima naše reprezentacije. Oni su tamo osvojili zlatne medalje i jedna od ekipa je bila četvrta. O njima ćemo pričati još tokom emisije, a sada ćemo da vidimo kako nastaje jedna ovakva frizura, kakvu nosi model i zašto su ovakve muške frizure sada u trendu. A istraživanja pokazuju da su ljudi najviše zainteresovani za svoje zdravlje i to je u redu. Zato u našoj ordinaciji danas govorimo o problemima štitaste žlezde, bez obzira da li je reč o ubrzanom radu ili usporenom. I u narednih nekoliko emisija profesor dr. Snežana Đurica govorit će o problemima koje možete imati sa štitastom žlezdom da biste na njih obratili pažnju i obratili se stručnjaku na vreme. Bolesti štitaste žlezde se sve češće dijagnostikuju. Tim poremećajima rada štitaste žlezde mi de facto dajemo danak dinamici našeg življenja, stresu koji nas okružuje i koji postaje hronični okvir. Najčešće susrećemo dve vrste poremećaja rada štitaste žlezde. Neki pacijenti dođu sa smanjenom funkcijom štitaste žlezde hipotireozom, a neki od njih imaju povećano lučenje hormona štitaste žlezde hipertireozu. I jedan i drugi pomenuti poremećaj u radu štitaste žlezde mogu da budu složeniji i da ukažu na mnogo veći značaj prisutnog oboljenja ukoliko postoji autoimunska bolest tiroideje. Različita je simptomatologija. Oni koji imaju smanjeno lučenje hormona štitaste žlezde dođu bez obzira na starosnu dob i kažu lako dobijem u telesnoj masi, a vodim računa o ishrani. Ili primetio sam da otičem, ujutru su mi otoci na kapcima, na šakama, na prstima najviše izraženi. Ili primećujem da sam spor, da mi je trbuh nadut, primećujem da počinjem da zaboravljam, imam problem, visok mi je mesecima holesterol u krvi. Različiti su dakle subjektivni osjećaji poremećaja hipotireoza. Ono što mi u stvari možemo da dijagnostikujemo, to je smanjeno lučenje hormona tiroideje i ono što je ohrabrujuće za sve ljude da treba što pre da dođu na ispitivanje jeste da se ovaj poremećaj veoma uspešno koriguje i da čovek nastavlja punim plućima dinamiku življenja koja je njemu dostupna. Postoji jedna situacija koju treba možda posebno istaći. Dođu mlade žene koje imaju problem da ostanu u drugom stanju. Često je poremećaj rada štitaste žlezde hipotireoza uzrok tom njihovom problemu koji je rešiv i koji može da njima, kada počnu da uzimaju terapiju, otkloni njihovu brigu za oplodnjom. Nekada imamo estetske razloge zbog kojih pacijentkinja dođe i kaže meni kosa veoma opada, ja nemam više obrve, jel da? Ja vidim da sam pospana. I naravno, posle dobre dijagnostike, a to nikada nije dovoljno da uradite samo obični hormonski status, nego često uradimo i jedan dinamski test koji se zove tirotropni releasing hormon test, vi potvrdite poremećaj, date substitucionu terapiju, uvek je date sa nekim antioksidantom i uvek kada imate i antitela, morate napraviti suplementaciju vitaminom D. To je ono što bi ukratko mogli da kažemo o hipotireozi. Hipotireoza nosi sa sobom nizak nivo metaboličkih procesa. Taj nizak nivo metaboličkih procesa svuda se oseti. Pa nama dođu pacijenti sa hipertenzijom jer je loš metabolizam vode. I zbog toga postoji višak relativno vode u organizmu, dakle jedna hipervolemija. Prva posljedica te hipervolemije je skok krvnog pritiska. Neki pacijenti koji su imali doziranu fizičku svakodnevnu aktivnost dođu i požale se da ne mogu više da šetaju, da imaju slabost u mišićima i da su primetili da im to predstavlja, što nam kažu, problem u svakodnevnom funkcionisanju. Onda mi znamo da je ta povećana količina vode između mišićnih vlakana razlog za tu slabost muskulature skeletne. I takođe treba reći da je najprimetnije kod đaka, dođu učenici i kažu ali ja sam učio, ali ja nisam postigao uspeh. Kod hipotireoze mnogo više sati rada mora da se uloži. To je, međutim, eto, na sreću, po
popravljivo stanje, substitucija hormonima štitaste žleze daje divne rezultate i treba, jel da, prepoznati u sebi takve simptome. Potpuno različito, one osobe koje imaju povećano lučenje hormona štitaste žlezde dođu sa sledećim problemima. Žale se na lupanja srca, na znojenje, žale se na nesanicu, na veliki zamor, na brz i neželjeni gubitak u telesnoj masi. Te osobe takođe mogu da imaju veoma izraženu slabost u mišićnom tkivu. Nekada dođu i kažu, sama sam primetila da mi ruke podrhtavaju. Te osobe su najčešće vrlo napete, imaju nizak prag reakcije i one to same vide. I onda kažu, neprijatno mi je zbog okoline, jako burno i jako brzo reagujem. Hipertireoza se karakteriše povećanom nadraženošću neuromišićnih tkiva. Hipertireoza je uzrokovana najčešće ponavljanim stresom. Hipertireoza, međutim, može da bude uzrokovana i imunskim poremećajem. To se veoma razlikuje u dijagnostičkim procedurama i o tome lekar endokrinolog naravno vodi računa. Osoba može da ima hipertireozu sa promenama na očima i bez promena na očima. Te promene mi zovemo orbitopatija. Naravno, ona može da bude i bez povećanog lučenja hormona, ali kada je unutar hipertireoze, onda mi to kvalifikujemo kao bazedovljevu bolest. Osobe koje imaju hipertireozu i koje imaju orbitopatiju, dakle bazedovljevu bolest, one traže jedan poseban pristup u dijagnostici i u lečenju. I mi tada pratimo i njihov imunski status, pratimo njihova antitela. Posebno predikciju imaju antitela na TSH receptor. I to je lečenje dugotrajno. Kada godinu dana nekog medikamentno lečimo, pa nismo postigli zadovoljavajući uspeh, onda pribegavamo subtotalnoj tiroidektomiji i tu je naša saradnja endokrinologa sa kolegama hirurzima koji se bave endokrinom hirurgijom veoma važna. Međutim, ishodi su u najvećem broju slučajeva povoljni, ohrabrujući. Znači, ne treba zataškavati bolest, treba kad se primete simptomi, oslušnuti svoj organizam i javiti se lekaru. Za dva dana u Beogradu počinje četvrti po redu Chopin Fest. Zato su danas sa mnom Ivana Matijević, umetnički direktor Chopin Festa, i Aleksa Janković, učenik prve godine Srednje muzičke škole Kosta Manojlović. Aleksa, ćemo čuti kako svira, ali prvo da čujemo sve što nas zanima u vezi sa Chopin Festom. Emisija Sve boje života prati Chopin Fest i znamo da tu uvek ima vrlo dobrih izvođača i da se uglavnom to pretvori u neki put kojim se, da kažem, izvođači i afirmišu, jel? Pogotovo kada je reč o studentima i đacima. Posle četvrtog festivala koji je ove godine održano od 26. februara do 1. marta, mi smo odlučili da, eto, u toj četvrtoj godini postojanja obradujemo beogradsku publiku i uopšte poštovaoce, ljubitelje klavirskog zvuka i oktobarskim ciklusom Chopin Festa. Neka glavna karakteristika ovog ciklusa jeste da je on zaista posvećen mladim talentima, zvezdama u usponu, znači to su i studenti i učenici srednjih škola i nižih muzičkih škola. Ovaj ciklus predstavit će, znači u tri dana od 16. do 18. oktobra imamo pijanistički recital u Skupštini grada, znači time otvaramo ciklus. Nastupit će Ana Kovačević i Nena Divović, to su studenti Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Znači oni su u stvari na doktorskim studijama, Nenad je u klasi profesorke Nevene Popović, Ana u klasi profesorke Jokut Mihajlović, tako da tu će na programu biti dela Chopina, Schuberta, Stravinskog i Ravela, a onda imamo subotu i nedelju dešavanje u muzičkoj školi Stanković, koja je inače domaćin manifestacije, i 17. oktobra u 19 časova imat ćemo koncert prvonagrađenih takmičara, ali od 2012. do 2015. godine, i
jedan novitet za ovaj ciklus jeste piano maraton, znači 18. oktobra, i tu ćemo čuti i prve, druge, treće nagrade, pohvaljene kandidate. I ono što nas veoma raduje, da se takmičari, znači, odazivaju na naš poziv i posle godinu, dve, tri dana i zaista sa radošću dolaze, što negde je nama znak da se oni jako lepo osjećaju u Beogradu na festivalu i zaista biće, dolaze gosti iz Osijeka, Zagreba, Tuzle, Sarajeva i naravno tu su naša deca iz Srbije. Aleksa, ti si jedan od pobednika Chopin Festa ove godine u februaru. Ti si zapravo osvojio prvo mesto. Koliko su ovakvi festivali važni za nekoga ko tek ulazi u taj svet izvođača kada je reč o umetničkoj muzici? Za mene je bilo vrlo značajno jer je Chopin jedan od mojih omiljenih autora, kompozitora. Dakle, po prirodi sam vrlo emotivna i senzibilna ličnost. Ali postoji puno kompozitora od baroka, klasicizma, romantizma, Baha, Scarlattija, Chopina, Rahmaninova, Skrabina, ali Chopin ima neki poseban karakter u kome se ja pronalazim. Da li ima dovoljno prostora za mlade izvođače? Kada o tome govorimo... Apsolutno. Prostor je, naročito u muzici, u Chopinu, neograničen za sve mlade. Dakle, samo... Zavisi kako koji pijanista to doživljava. Da li ćemo imati odjeke i ovog Chopin Festa? Trudimo se i u stvari ovo i sad što predstavljamo u okviru oktobarskog ciklusa u stvari jesu odjeci gde, kažem, predstavljamo sve one koji su bili veoma zapaženi na našim festivalima prethodnije godine. Šta ćeš nam ti, Aleksa, danas odsvirati? Skrabinova etida opus 8 broj 12, gdje smo? Hvala vam na gostovanju i svi se naravno vidimo na Chopin Fest. Nije malo ljudi koji tek kad odu u penziju mogu da se posvete onome što su možda celog života želeli da rade. Jedan od takvih je i novopečeni penzioner iz Užica. Sve je počelo slučajno i to najpre kao potreba za kakvom takvom igračkom u ranom detinjstvu, a onda, malo po malo, izrada skulptura postaje njegova velika ljubav i obsesija koju neguje paralelno uz pedagoški rad i zvanje profesora književnosti, pisca romana, priča i eseja. Ovo je bilo negde usput, onako, kad drugi imaju neki drugi mali hobi ili zanimaciju da sede po kafanama, ja sam išao po rekama, skupljao. Ovde je jedan moj ranac u kome je smešten alat. Odlazim neki mogući prostor gde, dakle, neki potok gde ima neka obala ili reka ili
neki sprud, nalazim određeno korenje, najčešće u pokušaju da to bude kamen urastao u drvet prirodno, onda mu dajem neki smisao, obrađujem, zaštićujem i na kraju izlažem ako je to moguće. Čudesne i neponovljive prirodne tvorevine, simbioze drveta i kamena uz osoben stil i stepen obrade u Nikolićevim rukama dobijaju novi smisao. Uzimanje viška kore, tuloga dela, nečega što je uslovno višak, ja u nekoj sradnji sa prirodom, dakle u toj simbiozi, ja dajem neki mogući oblik. Kakav je to osjećaj koji vas nosi dok radite i stvarate skulpture? Pa osjećaj je taj koji moguće da skinete neke druge brige sa vrata, ali s druge strane, ako sam raspoložen, ne bi valjalo da bilo što radim, jer bi mogo da nešto oslobodim, što posljedice ne mogu vratiti. Uz stalnu potragu za inspiracijom i novom, u početku samo njemu vidljivom skulpturom, Nikolić traga i za svojim osobenim stilom. Potpuna je razlika među akademskog vajarstva i ovoga mnoga. Moje je na nivo simbola, a i onoga što može biti da se, evo, rekli smo da se Henri Murovsko, malo i Meštrovićevsko, neđe između da bude to. S odlaskom u penziju uskoro će staviti tačku na višedecenijski pedagoški, ali kako kaže, ne i na stvaralački rad i sve ono što ga ispunjava u književnosti i umetnosti. Stoji još jedan hrpak materijala koje treba završiti neke knjige, dakle stručne knjige. Hrpa materijala treba završiti možda neke moje romane koje sam započeo, a ovo će mi biti ono izutra kad probudim se na nahrani mačiće na prastu i da u mojom lozom 4-5 sati provedem da dorađujem ovu obliku i mi na kraju, kad bude potrebe za neku izložbicu, priložem neku skulpturu itd. Neke od skulptura Vidana Nikolića uskoro će se naći i u Užičkoj gradskoj galeriji, gde su u toku pripreme za izložbu mini art sa gotovo 200 učesnika iz više zemalja. Za Sve boje života iz Sevojna, Nadežda Gavrilović. U emisiji Sve boje života, evropski šampioni. Reč je o članovima Saveza frizera Srbije i o članovima naše reprezentacije. Sa mnom je predsednik Saveza, Branislav Babić, i reprezentativci Srbije, Mirko Gođevac i Pavla Cvetković, i Tamara, koja je model ove divne frizure, koja je zapravo šampionska frizura. Šampion Evrope, u stvari otvoreno prvenstvo Evrope, koje je bilo u Parizu. Ovo je večernja frizura. Sa ovim radom je Mirko bio prvi i ta disciplina se sastoji iz dva rada. I u prvom i u drugom radu je Mirko bio apsolutno prvi. Kolega Marko Marković koji je radio s njim u timu je bio jednom drugi, jednom peti, tako da su njih dvojica doneli ovaj prelepi pehar Srbiji kao timskom šampionu Evrope. Koliko ta frizura, kad se tako napravi, može da stoji? Pa ovo je više revijska frizura, takmičarska. Ukoliko se dobro tehnički odradi, ukoliko se dobro fiksira, pa može prilično dugo i da izdrži. Naravno, mali broj devojaka, žena će se odlučiti da ponese jedan ovakav rad na svojoj glavi, ali uz neke male korekcije, modifikacije, možemo ovu frizuru da prilagodimo bilo kojoj prilici, jel tako? Svi elementi koje oni koriste su svaki sastavni deo svakodnevnog rada u salonu, samo su dobro upakovani. I to je ta razlika između takmičarske frizure i onoga što svaki dan vidite u frizerskom salonu. Pitanje za tu mušku frizuru, osim šišanja, šta je sve potrebno da bi ona zaista tako na nečoj glavi izgledala i da bi tako stajala? Isto je ova jako teška frizura i retko ko bi od mušterija nosio ovu frizuru, je isto takmičarska, revijska frizura. Tako da tu treba dosta feniranja, dosta farbanja. Je stvarno dosta vremena oko samog nameštanja, a to klijent ne bi mogao sam da namesti, nego bi uvijek morao s pomoć frizera da namešta to. Tako da se zato ovo radi na lutkama, a ne na živim modelima. Da li postoje frizure koje su prilagođene određenoj životnoj dobi? Treba bežati od svih vrsta stereotipa. Nekom kratka kosa stoji, a nekom ne stoji. Svako treba da ima pre svega svog frizera koji će o njemu voditi računa, koji će znati to lice vrlo dobro, boju očiju i tako dalje. Kada govorimo o sportistima, mi obično pričamo o timu koji ih priprema, o treninzima. Kako to izgleda kad je reč o frizerima? Vrlo slično. Znači, čak kad vidim da su izgubili volju, ja im onda kažem, pogledajte ili konsultujte se s nekim od sportista da vam kaže koliko je to snage, volje i rada. Što se tiče nagrada koje smo poneli, nije kraj sa Mirkovim i Markovim ovim šampionatom. U disciplini ženskom odnosu šišanje Jelena Stanković je treća,
a u timu sa Aleksandrom Stojanovićem iz Leskovca i Draganom Stojanovićem iz Frankfurta. Oni su četvrti timski u Evropi. Imamo jedan tim muškog full fashiona, to je disciplina muškarac za večernji izlazak. Tina Reljin iz Novog Sada i Stefan Panovski iz Beograda, oni su treći ekipno u Evropi. I imali smo, pored Pavla u tom njegovom juniorskom timu, Ninu Bajin i Vladu Prebuđilu. Ovo je bilo evropsko. Evropski otvoreni. I spremate se za svetski. Spremamo se za Seul, imamo dobru volju. Videli su svi da znamo da radimo. Ono što nedostaje, to nedostaje svima kod nas, to je novac. Mi ćemo se potruditi kako znamo i umemo, kukati, plakati, moliti da odemo, jer imamo vrhunsku ekipu. Ja vam želim mnogo uspeha, naravno i vama i reprezentativci. 1, 2, 3! Već nekoliko puta u emisiji Sve boje života govorimo o igricama koje rado igraju i odrasli. I danas nas Višnja Pečančić vodi u jedno zanimljivo istraživanje po Beogradu. Većina nas svakodnevno prolazi istim putanjama po Beogradu. Do škole, posla ili prodavnice. Verovatno vam je većina tih staza već pomalo dosadila. Danas ćemo otkriti i kako utabane staze mogu postati uzbudljive pustolovine. Idemo u potragu za skrivenim Beogradom. Ćao, ti si Jovana. Jovana, drago mi je. Drago mi je, Višnja. Dobrodošla u igru BeoQuesta. Hvala. Ovo je igra potrage. Prolaziš danas Beogradsku potragu. Dobro. Imaćeš prilike da se malo upoznaš sa istorijom grada, malo da vidiš neke detalje koji ti promaknu kada juriš na posao svaki dan, a oni su svuda oko tebe. Tako da ovi zadaci su tu da ti pomenu da malo bolje upoznaš grad u kome živiš. U svakom od ovih koverti se krije po jedan zadatak. U okviru zadatka ćeš imati objašnjenje gde treba da budeš, šta treba da radiš i takođe kako ćeš da zabeležiš rešavanje tog zadatka. Pošto ja imam ovu studio od telefona s kojom ne može da se slika, kamera je okej? Okay? Može kamera, naravno. Ja ću da ti slikam tako i onda, znači, kako rešim jedan zadatak, tebi javim, jel tako? Proveravat ćemo odmah na licu mesta. Važi. Dogovoreno. I prvi zadatak, ovo je fotografija iz 1946. godine. Ispred glavne pošte za vreme Drugog svetskog rata bio izgrađen bazen koji je korišćen kao skladište vode za gašenje požara. Ubacite se još jednom u ulogu fotografa i škracnite sa iste pozicije. Ispred glavne pošte je 43. bio izgrađen bazen. Nemci su ga napravili da bi mogli tako da gase požare u toku rata. Kasnije je on bio pretvoren u javno kupalište, tako da su se tu u stvari odigravale i neke utakmice. Tako su srpski i ruski oficiri igrali vaterpolo utakmice posle Drugog svetskog rata. Nažalost, posle nekog vremena bazen je bio zatrpan i sada je tu Takovska ulica. Nek onaj sa najviše dara napravi portret dame sa 200 dinara. U 1989. Angelina Gatalica je izradila ovu skulpturu Nadežde Petrović i to je u stvari poklon grada Aranđelovca, prestonici Beogradu. Evropa pamti 1975. godinu po drugom jugoslovenskom zlatu, a kralj Petar I. 1923. po... Ajde da vidimo da li ovde ima rešenje. Pored prve košarkaške utakmice, ova škola je poznata i po tome što je prvi put fizičko vaspitanje uvedeno kao predmet u jednoj osnovnoj školi, a sama škola je rađena prema crtežima prve žene arhitekte u Srbiji, Jelisaveta Načić, koja je bila prva žena arhitekta školovana u Srbiji, je odradila projekat škole kad je bilo samo 23 godine. Thank you.
Bizantija, ugao gospodara Jevremove i Rigi od Fere. Iako se promenila od 1978. kada je postala deo kultnog filma Nacionalna klasa, pumpa na kojoj Dragan Nikolić hoće da natoči benzin, ali nema para pa zajmi od Rahele Ferrari i dalje postoji. U čast ovog brzog momka i još bržeg filma snimite se kako pevate deo pesme Floyd. Jeste spremni za moje pevanje? Ko je ona tvrda glava što do podne uvek spava? Floyd, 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 Floyd. Toliko od mene. Čestito vam! Hvala! Preživala si! Jesam, nekako. Jesi naučila nešto novo? Jesam, naravno. Ovo je bilo čisto za tebe da dobiješ negde uvid kako potraga sama izgleda. Oni inače traju od 2 do 3 sata u zavisnosti od toga šta ljudi žele da prođu i koliko žele da se igraju. I ono što je bitno da se naglasi je da se cela potraga prolazi peške, zato i traje tako malo duže za neke. Ali to zaista jako brzo prođe učesnicima, zato što je vrlo dinamično, ljudi uvek uče nešto novo i kada dođu na kraj nisu ni svesni da je to vreme prošlo. A reci mi, koliko obično bude zadataka? Negde oko 15 zadataka se vrti, da, zato što je to negde optimalan broj da ljudima bude dovoljno interesantno i da izdrže do kraja, da se ne umore previše. A odakle uopšte ideja da se ovako nešto radi i ko smišlja ovo? Koleginice i ja koje radimo na ovom projektu smo imale priliku da dođemo u kontakt sa sličnim igrama negde u inostranstvu i u svetu je to veliki hit. Odlučili smo da pošto tako nešto ne postoji u Srbiji, da prenesemo to i ovamo i malo prilagodimo, to jest ubacimo taj deo koji se tiče edukacije ljudi, tako da pored toga što kroz potragu imaju prilike da se upoznaju sa svojim saigračima i da se zabave, takođe imaju priliku i da nauče nešto novo o Beogradu. Tako da ovo je definitivno nešto što je jedinstveno u svetu, a pogotovo i kod nas. Ovo je bila emisija Sve boje života. Mi vas očekujemo i sledećeg ponedeljka na drugom kanalu RTS-a, a umeđu vremenu ovu emisiju možete da pogledate i na YouTube. Doviđenja!